Svojim gradonačelnik, ja sam razgovarao sa Lokijem Piroćanac koji je ovde i mi mu naravno želimo da uspe. Razgovarali smo o svemu, ali sam ga pitao da li je moguće da Crvena zvezda, šampion, trenira i igra na ovakvom terenu. I kad sad pogledam šta mi imamo u odnosu na Beograd, ja sam ponosan. Ja najprije čestitam mom drugu na pobedi, ali sam kao neki zvezdaš i koji volim Zvezdu, potpuno razočaran u Zvezdu. Dakle, ovo uslovi su katastrofalni za jednog bivšeg evropskog šampiona. Čak i igra same Zvezde i omladinaca koja je dobro selektirana me malo manje više razočarala. 3-0 je rezultat koji ne pokazuje realnu sliku stanja na terenu. Nije uopšte zavređivala Zvezda pomoć sudija, imali su evidentno pomoć sudija. Lokiju želim da se iščupa iz ove Zvezde jer je potpuno razočarenje za mene. On mi rekao ovaj teren i ovako i onako ima i gore još jedan pomoćnik koji je takođe loš. Kaže, naši pomoćni tereni su Wembley za ovo. Ljudi, Zvezda je bila evropski šampion i Zvezda je brend u Srbiji. Ako Zvezda trenira u ovakvim uslovima, znači da od srpskog futbola nema ništa. Moj cilj je da Piroćanci budu svesni toga kako je u Beogradu, a šta mi u Pirotu imamo. To je ta paralela. Mi u Pirotu imamo uslove, ali moramo da znamo da je Pirot relativno mali grad i da teško da može da odgoji 11 dobrih futbolera koji bi mogli da pariraju Zvezdi, Vojvodinu, Rade. Oni vrše selekciju iz čitave Srbije, ali ja se baziram na uslove jednog evropskog šampiona. Ja sam malo zatečen i zbunjen ovim lošim uslovima. Da Pirot ima bolje uslove od Beograda i Zvezde. Tako je, tako.